in the arrow. Small town on our own, cutting glass with the thrill of it. Getting drunk on the past we were living in. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. Yeah, yeah. At the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Pa da ne bude posle zove obrada, zove... Jema nas, gdje radiš ti gdje? U Poreskoj prvi. U? Poreskoj. De, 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 de? Na Novom Beogradu. Filijala 1, najveća filijala u Srbiji. Bio mi jedan lik danas iz Poreskoj prvi. Šta će? Tražio nekog tu pravnika. Pa, mlađi dečko. Pa to su ja i novi sa garant. Gdje ga iz nebadabada. Da uzme tvare, garant nešto nije u redu. Ko zna. A terenac bio ili... Terenac mislim da je. O, pa to je neka naplata nešto garant. Pa neko, neko. Nešto niste platili. Nešto vezano za neko utuženje, mislim. Zašto za? Utuženje. Za duženje? Utuženje. Utuženje, utuženje. A, pa niste platili nešto. Ko zna. Došli da na, to ti na poslu bio ili... Pa terena, zna, došli u kontrolu. Terenac. Čim je tražio pravnik u kontrolu, brice, došli. Deploying. Da vam gleda knjige, garantim što. Ko zna. Terenac. Ja sam kancelarijski. Gdje ste? Evo, spawnao se, nula, deploying i nula. Evo mene gdje spawnao? Gdje smo sve? Trojica, četvorica, neko pali. Neko je vodo. Jebena kiša, brad. Hoćemo na onu poziciju tamo, na rupu, na zidu, a? Da čekamo likove. Pa na zidu, kad ste mi tamo. A šta ćemo, da ulazimo? Jurim je rošalo, pišljivo.
Pa moram. E, nisi uzak lješta, ej. Posle, posle mi. Ima slajper gore. Nije šašta. Ja mu ono trčimo ovamo da bacim... ovaj, Nike. Ima jednoga snajpe. Tu je. Pusti ga mene. Ste ga ubili? Ne bre, nije gore. Jeste pri gole. A, drugi snajper mislim. Gdje taj drugi, ja ga ne vidim. Gore na krovu, gore. Vrte gore. Pao je dole. Piona, prva rupa. Ja sam dole tu. Pa jel ti pucaš? Kažem, ja sam pucam uvod, idem da majkujem uvod. Pom govne. A daj, ajde sad čekamo čovjeka. Prema snajper. Da, ropu. Brdo, dajmo nešto meni. Samo da ovdje... A svi snajper su puški malo šta. Doverite karticu na brdo. Ti vrat, izgleda. A, kiša, brate, ne vidi se. Ja sam dole. Na igra. Vrte me. Pao. Ubio sam ga. Inali smo mi. Ga pukao glavu, brate, ajde. Sad se vidim. Protet. Ple. Pa ne bi što. Ajde, uzima. Nema ništa, ovamo. Ja sam ga jedan put no scope-o, znaš. Nosio kurtomči, brate. Ja sam ga non-scope-o jedan put. Idem ka vama. Pukaj koga, sve po jednom, bro. Paka, bro. Pa dobro, paka. Paka. Stvarno, on ti je zajebno protiv snajperske munici. On je bio gore, bro. Pa jok, bre, ne lukaj, bre. Jeste. Snajper smo brdo. Kako je napravio? Dobro, ja karmar pao. Evo ga, samo sekunda. Ja sam dobro. Stav. Ti si ga pukao isto vremena, a? A, rašalim. Ovo je nekih green zone, ovo su. E, nije rašalim, mislim. Nije. Ono stane na mjesto. Znaš gdje bude još rašala, ako dorm sam, ako ne bude ovdje? Ja sam dobro, kućete. Pa šta rukaš? Ja idem ka vama. Ko puca, bre? Ja sam pukao da znate da sam ja. Tvoj. Pa ko je pukao ono nekim jačim oružjem? Evo gotovo. Koje oružje imaš, ne znam gdje? Imam M4. Dobro, ti si tako. A ko ovdje ne živete, evo? A dole, kod pumpe? Ne, dobro, ovo je tek. Pa to je tako što sam gubio, brate. K'o trči? Ja. O bože, mile reakcija. Osta što te svi ubijaju te, brate. Mala, brate, zaznam. Mislim, tu sam bio blizu, evo ti. Pa nebitno, svaki znači korak moraš da prijavim. Da kampujem ovdje, još gledeš u mene. Da se pomeramo dalje. Dole, na pumpu. Pa ja ne bi. Na pumpu. Ne bi ja ti lazio dole, brate, verujem. Nemaš smisla da rola. Eno ga, igre. To je Nero. O! Evo dole. Čemu? To je Nero dole, a? Ima skao. Evo, no skopa, no skopa sam. Yes! Ah, te jebagala! Ovo je Nero! Skopa sam ga. Nero, mrtvo. Rašala, mrtvo. Dobre, Rašala. Jeste, Rašala, mrtvo. Nije. Brat, ti ima gledati glavu. Ma čisti, čisti. Jel da neko desnu stranu, brda? Ne. Tak idem ja dole, početno. Ja sam na zadnjim vratima. Eno ga. E! Ovo je. Aha. Pao. U busu sam. Dobro. Da sam ga. U busu sam. Pa. Ja sam pre tebe, Nero lukim što. Ovo, što sam. Tako da gada. Ko je pored kamiona? Ne, evo, dobro. Silazim dole. Vratite se gore. Kojeg sam ja ubio? Vratim se ja gore, ajte.
samo mi je sad... Ovo gleo se. Pre ništa. Zato ću moći odavde. Ko ti lazi to još? Ja. Kaj torbu da uzmem samo. Ajde, ajde, ja sam možda... Da si iđemo do kurac, brate, šta je ovo? Ne, ne, čekaj, čekaj tu. Mislim da se svi išli svi, evo. Evo, kad si ga za motor, ako nekom treba, je. Ko je ostalo na kanan gore? Oooo, oh, brate! Niko. Čekaj, čekaj. Uuu, lag. Ja sam u benzinskoj. Pazi se probu. Šta, svi ste dole? Da, da. Ja lazim u strgu unutra. Kačem u medicinsko vozilo. Opala, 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 opala. Ključ. Silatim ja na pumpu isto. Greške, kako si što se kuće. Idem ga pumpi, to je se luke. Ko je ispred ovo? Ja sam ispred, ja sam rekao ispred. Da idem unutra. Ulaz na stranu. Dobro, dobro, ajde, ajde. Jedan sam, nam rekao si ti. Da, neka me... Konjić za nešto. Da, da, da vidim što ima ovamo. Umeri se, bre. Al, koliki lagovi, šta je ovo, bre? Imam pipu iz ova govna ovdje. Evo možda medicina, brate, i znalazite nešto. Zanimljivo. Ne može šta da se uđe viška ti i otvrši. A ovo što je desno pare, aha. Ko je ispred na pumpu? Ko skače? Ja sam skačao. Vidi ga, gde se popio ludak. Čekaj, ja imam ovaj ključ ovaj. Ajde. Ajde, primim dvijem dana. Iza tebe sam, jedan. Opet lag. Ko je tišao levo, bre, brate? Ko ga ne pratite? Pređi, vidi, idi ka mostu, idi ka mostu. Iza vas sam, brate. Idi ka mostu, prolazimo se. Ne zajedno li... E, bio je neko tu, znate. Sa desne strane prilazi tamo dobro, sa desne, brate. Vidim vas, brate, ja sam iza vas. Sa desne prilazi, nemoj se, brate. Da, na neko bi. Možda i je već. Dobro. Još uvijek, unutra moja. Idem ja da uđem na mali dor sa desne strane. Ajde, ja ulazim sa leve. Sa leve ne možeš, brate. Koji pa želje izubije? Voli me. Ovdje je sve zaključeno, ako neko ima ključ... Te tu da, ne može se... Ne može. E, ovdje je neko bio, ovdje je neko bio. A gdje je ritualna soba, u velikom dorbu, jel? Evo, velikom, samo malo. Evo, idem ka vama. Tu sam iza vas. Vidite ga sve... Ide, za tebe sve. Idem ja u velikom, sam dajte. On gleda ima efekte da kiču. Ne. Ja mislim da se po novom petu više ne spawna od prefektora gdje. E, spawna se, ja sam na drugi sprat. Levo, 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 čas, levo! To je naš. Aha. Na drugi sprat sam u dorm. Lik ovdje god. Čekaj, ne me! Ne mene, ja sam ispred tebe. De, Denerov. Desno kad ideš po stepenicama, normalno. Mrtav! Jebi ga, Nero. Ja sam. Da, ne mislim. Ko te ubio? Ja sam stepenica. Golaci su. Nero, bacajte mu stvari, ajde. Jebi ga, izvini, brate. Pre tebe sam cijelo vrijeme, ne možeš... Da, ne mislim. Jebi ga, brate, izvini, znači nije namjerno. A čak i banet je... Ja sam ga ubio, da, vrati. Dobro, jebi ga, vrati, dešava se. Ja sam prošao skino baneta, isto. Dešava se. Evo, već, se kupi. Jeste pobacali neri stvar? Uzmi. Penjem se na treći, ne puce. E, ljudi. A? Gde je ta soba, Nero? Jel ima kod otvorio? Bilio market, jeste. Čekaj.
Kako nas ušao, ne, nas peklo nebude. Da, ali ma, ubio sam bre Neru. Ajde, otvori mi bre sobu. Pozvoli da ti soba. Je, e, to. Ajde. Je vadio neku Neru gir, nije. Dobro. A ne može da mu sklonimo to. Uzmite mu mosin, uzmite mu ove šlemove. Sakriju neku sobu, vrate, ne znam. U te kutije ćemo tu pobacati. Neko puca. Gdje? Da, puca. Bilo bi dobro da baci neko oko sa... Samo da... Jesmo pobacali neke stvari? Jesam ubacio. E, nemoj SKS da mu ostavljaš oko. Čekaj, šta je s ovim osinom, brate? Uzmite, bacite mu žbun osin. Sačekaj. Vidi ga gde se zalepio za plafon. Ajmo da do kurac, brate. Samo sekunda. Vidjet će se ovdje, brate. Nero, aj poneći ja tebi ovaj mosin, brate. A, daj se oči. Rašale na pumpi, rekao sam da čekam. Možemo da se vratimo, ne? Ne, možemo da se vratimo. Ne, možemo lagano, veruj mi. Možemo i da dođemo iza. Nismo daleko, brate. Skoro odmećemo njemu sleđa da dođemo. Ajde, ko ćete. Ajde, cepite. Dole. Ili možeš, ne, izađi tu, pravo. Nemoj dole, nemoj na glavni ulaz izlaziš nekaj. Ajde. Ovde. Ajde. Pravo kroz šumu. Jel jebi ga Nero, ti kako si rekao igrač gore... Šta radi ti? Ovdje, brate, žice, ono strašno. Ti kako si rekao igrač gore, tako sam se ja popravio stepenici, ti gledaš ka meni, brad. Ja sam mahiralo počeo da pucam, jebi ga. Nisam prema tebe, gledao sam prema njemu tamo. Ne, okrenuo se ka stepenicam. Izvini, jebi ga, šta ti kažem. Ja nosim ti mosin i... Ma dobro, to je normalno, brate, šta ne boli dobro, svaka me po 5 put ne ubije, ne možeš da provališ. Hop, imao sam da si. Imao se desnika. Desnika si. Desnika je desvitara. Desnika. Ja ne vidim nikada. Tu je se pucalo, brad. To je najgore, to ne vidiš nikada, brad. Mislim da mi se učinilo. 12 sati, tako je stoji. Stoji pored mene. Ja. Na 12 sati po mene. Pusti bre te glupe termine, vrat, ajde prolaz. Gde ste vas dvojica? Napred idemo gore. Nema nikog. Tu se rokalo, brate.
na kvac sedi još tu. Ti ne basim par bombi. A, ujebote. Gde? Gleda, skabre mrtvi jebe me, evo kako mi se pa bez veze. Evo ga pobeže na pumpu. Evo ga, vidi ga. Mrtav je, nije. Mrtav je. Je, pa se neće praviti. 61, ovo je strašno. Obe ruke, mi se pa vrati. One tap je, bro. Ima tamo jedan metan koga mi nismo ubili. Gde? Tamo da je pola skem. Čuvaj na leđe, ne, da čuvaj leđe. Je li ovo rašalim kurton? Pa mislim da nije, bro. Nešto mi je puno legala nije. Treba medicine. Ja imam. Dobro, dobro. Pa čujem da se hilaš ako pa... Pa bre, istepa mi obje ruke. Samo. Pain killer, voda. Samo reći ako... Voda... Voda jedino nisam ponao, voda ne još. 65 je meni. 68. Zajebano kad ti ruke cepi, ne možeš da snajpeš. Tako valja. Ko je te role, ko je te role? A, skav. Mislim da je pao. Kako je dolaze koji kurac je znao? Nije, evo ga. Eto ga je našana. Jesi siguran? Baca bombe. Mrtav. Da, da. Pijaci! Ova puška dere. Ali nije rešala. Kroća! Rešalim, rešalim. Gdje se, a? Ko pucao levo? Rešalim, tu je rešala. Čuvajte se. Menje magazin. Dobro. Ubacim na drugu 60. Tu je rešala, tu je rešala. Imam još 30. Da ne su mi gleda. Za? Za Bepper Hunter. Opa, evo ga, čuje se. Desto, negde. Evo ga, vidi ga. Dole, da. Da, da. Pao, skinuo sam ga. Bravo. Još ima, znači dva mrtva, još dva. Odlični su, odlični su. Nisu, vaj rašalim bio što je pao. Vidim ga na optiku, brate, ponao sam ovu baš... Odlično. Onaj što je pao, evo što se gubio je rašalim. To je sigurno. Uvijek. Jeste, pao. Ne, ne, ovaj bio odlično. Sada ću da... Ima pevo neki stran bomba. Ajde. Ko, ovo iza leđa, ljudi! Da, da iza leđa neko. Ajde idem ja da... Slajper stavim. Više igrača, više igrača. Da, da. Gde su? Idem ja da bacim oko leo. Idem ti kišu, ne vidim od kišu. Gledam rupu na prelazu tamo. Ne vidim ništa. Ne, ja ne. Roka nije bilo. Magla ova glupa, brad. Ko je lego? Ko leži od vas, bre? Ja gledam ovo prema i sledeći. Leži neko od vas? Niko od nas. Uuu, gađi, ubi me. A, do kurca, brate. Ubi me, brate. Brate, pet puta. Ja sam te ubio, brate. Ti, bre, pa što je rekao sam da ležim, bre, bane, jebe. Nisi rekao ništa. Nisi, bre. Čekaj. Ne, vi me jebete sad, ne jebe, to ćeš snimak da ti vratim, brate, ne znam, ja treba da snimam ovo. Rekao sam, ja ležim, brate. Rekao sam, vratio ću se da pogledam tamo iza, jebote, brate. Još ja pet puta pitan, rekao, ko leži, niko, ko leži, niko, ko leži? Ne, me jebeš, stvarno, nema veze, mislim, ugine se ovde non stop od friendly fire, to je regularno, nego, brate, ali me jebeš stvarno da me nisi čuo, brate, rekao sam da ležim. Ne čuje se, da. Opihne na repom. A gde je bila pucljava? Tamo, kaj iznos. I jedan polovnik. Napuni mi. Čekaj, ne, stani. Stani, vrati se nazad. Ko skače, ko jauče? Ja ne. Ja se borim za kamen. Ja ne skačem ti. Gde si ti, Bane? Evo me, spašavam njegove stvari, sad ću ti sebe.
Nemo da mi pokupite pušku samo, ajde se time. Ićemo na pumpu. Ajde. Čekaj, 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 moram se vratiti po pušku. Ajde. Nije ovako niko, ne znam. Ja dole bacam njegove stvari, samo. Ja ne znam da li treba da se derem, da bi što da bi neko čuo, brat, ne znam čemu se to meni. Gde se ne ode? Mislim, nema veze. Ovo je na steni, ležim. Dva ne, brate, bez, bez zajebancije, znači. Nije frka, brate, nije frka gazeti. A, pogodio na neko! Dakle? Levo, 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 levo tu. Gde sam ubio moj doksa? Dole. Vidim ga. Puca me. Ja ga ne vidim. Ni ja ga ne vidim. E, vidiš te njede? Kod ove kućice, snajte. Kod kućice? Ne, ovaj je blizu bio. E, nijedan od vas nema kao buke. Ne, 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 ne. Ne znam da sam ga ubio. Vidim kev. To skrati. Ja ne znam ču. Ja se hilam. Nema, brati. Ubio sam ga, ubio sam ga. Bravo. Gde je bio? Evo ga ovdje. Penio se kaj nama. Evo. Gde je bilo govno, majko? Ti čekamo u materi na govni. I još jednog sam vidio tamo dalje bio. Jo? Hoćeš magar ima ti pobacam? Mudok. Mislim da sam i njega ubio. Stavi u neki žbun, brate. Sad baci negdje da se ne vidi sam. Hoćemo na pumpu da idemo. Samo sekunda da pobacam njemu još ove magazine. Vidim da je ubio... Ne, ovo je bio skeviger. Šta, skeviger, da? Samo da vidim. Ubio sam ovoga vamo, idem kod snajper kući. Znate, ja sam... Dolazim, spadnem. Razvalio me, vrate. Ne, isto, vrate, ono, kinuo me. Idem nazad. Koga vidim te, godio me u glavu. Rikošetirao ovom tijelom. Imate ovdje kod njega. Ba ne, idemo na pupu, ajde. Čekaj. Doma sam. Čekaj, dolazim ja. I ja idem dole. Čekaj da fiknem jednu bombu, ne. Нехороший вы, блядь, человек. Вон он. Сейчас я иду. А ты шалава! Кртав. Не я урошал, я его регул скажу. И на лепой. Осень. Čekaj da piknem što ono bombu pobjedu. Probli. E. Ajde drži uzmi ti ovaj. A nemam deja ništa te bre. Ova klješta, dobro, ajde. A, klješta, daj. Stani, prođi s ove strane, pa lutaj, vrati. Čekaj, neću. Idem ka vama. Evo, uzu sam ih. Uzu sam ih, to je to. Hoćemo negdje, što zravimo. Ovdje smo im jebali kevu, vrati. Uzmi tebe u šanke, vrati, ono su po 20 ilja. A nemam gde da stavim, vrati. Ne, ja nije da stavim. Idemo da vidim da bacimo ovdje negdje od mera. Na sinku. Pao, vrati. Pain killer, znači otkino mi nogu čovjek. Mene je pukao u glavu jednom, jer je košetirao helmet, a pukao me i u čest. Imao da je ovaj SUD-99. To je tako. Ima neka puška, da sponeš sve. Snajper. Ako nećemo sve.
šta nam je ekstra? Prostorac, ajmo lagano. Jel tebi sjebana noga? Nije. Puku mi server. Gde si? Tu sam još na pumpi tamo gde ste lutali skeva, čekaj reconnect. Ajde, a ne da se vratim oko tebe. Ti ste iškilaš? Da. Dobro. Tako idem reconnect. Ajde, čao. Kako mi si učin da šao? Jebe ne idem. A baš tu stao jebo. Znači kako sam uzdao da se healujem, brate, kući? Evo idemo na exit, pobili smo ih tu, brate, celo mapu. Udox, Jovane. A ja ga stvarno nisam čuo, brate. Pa nisam, ja iskreno ti kažem. Iskreno ti kažem nisam. Pitali smo svi 100 puta. Ja ga jesam čuo. Šta si raš kurcu, rekao si ne leži niko, ti si prvi rekao da ne leži niko. Da, ti si prvi rekao ne leži niko, brate. Ja sam rekao ne leži niko od naših, on je po... Ne leži niko od naših. Ne, ja bih ga dešava se šta leži. A ja... Leži neko? Ja, brate, šta ću? Ko šti? Ne, ja sam uvek govorio, brate, znači da ti sami, formacija stavlja. Ja se vratio, jesam? Ja sam nas još uvijek healan ono, bez presta. Evo, desno. Evo, iza tebe, ajde. Evo, iza. Samo ne možemo puno, trčimo, što su mi slomljene noge ruke. Von, von, von! 21. minut. Exit je cross road. A ti si bio slomljene ili... Ne, samo crna onako, ne mogu da je healan, ali... Cross road, trailer park. Znači, uopšte ih nemaš. Samo painkillera cepam i to je to. A jesmo našli kuda da trčimo. A jebi ga. A nema nikog, to je sam čisto. Nema da budu siguran. Milam se. Painkiller. A, skap desno! A, pubit će me! Gde? Desno negde, brate, lego sam. O jebem ga, kad se zavuču u šumu. A tere ga, kurac. Eto ga tu, bre, negde. Vidim. U jebem ga. Nije ovo skep, mlaje. Si gubio? Imaj više. Mrtav je. Ja ne mrtav. Ubio sam ga. Još jedan. Bog ti, pas materi, pizdu, znači ono smrgljivo, brad. Tu pazi ti. Ćemo pogledamo autobuse, a? Bela traka. To je to, ništa ovde. Šta ste uradili? Evo, brate, iznenadi nas kao. I? Ništa, bivša. Bacio sam ti gear, brate. Dobro. Ajde, nema ti niko ne ga ljudi. Gde ste? Gde je skrsnak? Gde ga je? Ja ga vidim. Ono je drvce te, brate. Ja ga. Tamo je, brate. Gde je peder? Evo me kuće. Ništa odlegi tamo. Sjepo mi je ruke, nije meni. Kako uredi? Evo negdje, pa je. Čisto sume, ma mogu to tražiti. Vidi se. Neka ne, neću više, neka. Ajde za 5 minuta, sam da završim. Ajde. Žene. Pa vajte. Bane. Šta ja? A, pita bre, devojka kad želite, ono bio. Pa ko će drugi, brate? Prvo Neru po tebe. Drugi? Pa mi ne jebeno, brate.
A ček, ti si ne rabeš, a? Pa tamo, kaže. Igrač gore, igrač gore, ja... De. A ne, priča. Propuća, e, skavi za leđa. Johnny bi nas sve sutra. Nije za leđa ušu kontenje. Ja, sad ću da ga izrondaljam. Uuu, te pukaj. Dobro. Odvoli ga, brat. E, ima naočare, ako neko je... Neću. Kaka je ova katon mapa, neka nova, a? Uuu, ključ! Koji? Ovaj, storage. Arsenal storage. 90.000. Ajmo. Fake killer. Healam se. Da vidimo da ovde nema ovoga. Ima. Ima, bravo. E, šta me gađa? De? Jepote, šta su navrali na mene, ne znam, s puta tamo gore negde. Na koga jebe, idi na exit. A, idi na exit, idemo na exit, zajebi. Majmo, bre. Šta je bez rovom? Da bacim bo. Ču. Uzim čašu vode sam. A ja moram WC. Gdje si sad? Još jednu pa ja idem. Gdje ćeš? Spavam te, ustanem. Kjer na kosu. Jooo. Dva skava i player, level 9. Tri playera, brat. Od kojih su dvojica... Nero i ti. I četiri skava. Ja sam ubio četiri skava. Nisam, ja sam dva skava i playera. Ajde, no, ja nisam našeg playera. A jebi ga, izvinite, stvarno nije nabrao. Pitao sam stvarno, brate, pet puta. Niko ja sam rekao dva po dva, ali ne znam... Nije se čuo, nego, ja ti slušam faktor. Stvarno niko te nije čuo, brate, znači ono... Ne, ali prošli put tako isto, baš smo igrali lobby, ono... Dva, tri put sam ponovio... Nego ne znam da li mi je... Čekaj, da li... Nema Nero Fast MTO, vratio sam neki insurance, Fast MTO nema, brate. Nema ni gena, nema ništa. Vratio sam... Koje oružje? Ne, gluposti neke, one moje, brate. Shotgun mi se vratio. Šta je napravio on s tim stvarima? Ne znam. To nema. Ne, ništa nema otko sebe. Ajde, skav into charge. Ja, ben, ti nikako ne pane neki usik. Pa ovaj je bio usik što sam gubio, čekaj zvim. Usik, da. Ovo je bio usik moj. Da, sam ispio dajem ovog. Usik level 9, Amerikanac. Bio sam, brat. Pola 6 do 8. Intercharge, skav. Nađemo neki pare. Ajde, ajde. Imamo sinku za skop. Ajde, pola jedan uveč. Čekajte, Bog, čekajte. Stan. Evo. Šta imate na skavima? Ja, imam Vepar, brate, onaj smrdljivi. Da, imam baby kalaš ovaj usrani, ovo govno, brate. Ja, Vepar bez kundaka i bez... Samo da rasprodamo ovo, ljudi. Ajde. Sekunda. Samo sekunda. Moj jebeni Vepar, brate, za kurac. Saka one tap and kill s njim, brate. 12 sati, 27 minuta. Idemo šta, skava? Change skav, da. Uzmem neki dinar, brate.
Aj, davaj, wait. Pa na, pa na. Ska Winter Charge. A, 0.29. Prvo vreme. Charge Inter. Ja ulazim. Dodaj Nermine Karću. Ajde, Nermine Karću. Mali pišljivko. Opet ja. Da, opet ja. Opet ja. Onaj trener pucu s glokom. Ko? Onaj što... O, pazi, Jovan ima full ligu. Pa... Da. A, pa ovde 4-4, ne može 5. Merak, nema cenu, vrate. Jel, može 5 kasno? Ulažemo u projekat. Ne može 5 igračno. Lige mi se kasno, više pešo sam. Ajde, ne će change B ovako. Ajde, startujte, bre, šta pa ne može grupa 5, brate. A ne može grupa 5, daj PMC on, dajte. Pa ne može ni 5, ni PMC. 5 može, pa šta smo radili sad nas 5? Pa na kasno, na Winter Challenge ne može, 4 tim. Može, može. In, kao ovi 4, a PMC 5. Ajde, dobro, ajde. Ajde, ja sam spremio PMC već. Da vidimo i to čudo. Čaj, ubasim tamo u PMC. Četiri. Šest, pet, deset, pet, dvajest, pet, trijest. I ne ponesem ključe. Metka. A gde idemo? Pošto ne možeš da uđeš kao skala. Dobro, sekunda. Kao kaže Nera. A, ubija me. Ubija me. Šta me vozi? Bane vas rešio sve, brad. Če Bane dobe? Mora tebe neko malo da odmeni. Jedno vreme si ti rešavao bio sve. Ne, ja Nenada volim. A Nenada, a? On ti je... Ne, ne. Nenada Sehada. Zara. Ajmo. Znači skavi, jel? Šta sad skavi? Koga je bavate vi? E, da, može 5, vidiš PMC 5, skav 4. Frikon, neki igra. Interchange. I ovo ne mogu krunicu pedrati. Oj, ne volim Interchange sa ovolikom igrača, ali dobro. Ovoliko igrača. Mali, teško je. Prvo Nenad, istina. Jao, Jovane, što mi rekao Nenad, brad? Šta ti rekao, majke ti? Igram, kaže, sat, dva dnevno, još kad smuvam ovu pičku, neću ni toliko, kaže. Pa, brad, to je istina. Jao, papučaru, jedan mali, ne mogu da verujem. Pa, bit ću papuč. Ja ga volim. Pa, odjebi, brad, neću s ovom da razgovaram uopšte. U tvarima ne pričam. Razumiješ? Samo službeno. Pička jedna. Kaže sad kad budem naša pička, ja ću još manje vidjeti. Si išli noćno. Noćno, da, night raid. Gdje će se uvek igra noć. Da, uvek. Ajmo, tetke, ajde. Evo ga, stižem se. Ajde, daj taj invite, jeboj. Nenad, još u pubertetu, viš kako mu skače glas. Kako mu skače glas? Daj taj invite. Dajmo na Helsinki malo, a? Neću na Helsinki, zato što tu u Sinku je Hell, bret. Pa stoji, tu ti je, da snik ti je na Helsinki najbolji. Jel me vidi, ko je invajta? Ja, evo ti, invajta tebi i Nenadu. Ajde. Ajde. Danas. Mali, pazi na ponašanje. Jel, sve sam rekao za to. Sutra ću dođem kući u 10 čovjek i da igram, brate, kako pivo. Ko? No. Ima da se odvalim do 3 sata po povijek. Nero, jeste igrali ti branje još danas? Kad sam otišao spa. Jednu partiju, teta. Pa, brate, spa 2,5 sata, 3.
Intercharge. Intercharge boy. Boys. Šta je ovo bilo? Zevnus. Kako fiksli imam alkoholičarsko, vrate, mogu tri pakle cigara da stane unutra opušte. Domaćinska piksla. Tako je meni prošle zime. Pa planula, vrate. A, meni se desilo jedno, da, jer sam novo. Ono, vrućina kad je bilo, znaš. Pa ne bre, ovdje pred kompom ne stavi cigaru i kad počne smrdi. Ja sam bio lego da spavam, brate, zamisli. Gori pikseli od toga. Ja se spavno, gde ste? Sad ću, čekaj, ja se spavno vodim u 70. Če se ti spavno, daj molit. Dobro, nemoj da lažeš. Alo bre, šta me bre? Daj molit. Kod mosta smo se spavnali bre. Ma, ma jo. Dobro, ajde. Sad prvi koji se pojavi dobio u glavu, sad želiš. Uuuu. E, tu sam ja. Opas. Nemoj da me neko ubio sad slučajno. Možda sam nervan u pedersku maramu. Evo ga, ko je ovo? Ja sam. Ja vjerujem. Evo ga. Evo ga, evo vas, evo vas. Fali neko opet. Možda sehad. Ko hvali? Niko. Vas. E, lovi jednu bombu, lovi jednu bombu, alo. Ponovo, ne nade, mutevi. Nisam. Pa e, ti jebao te život, brate. Muto, mutevi je. Sutra će mene vidu crnjim. Šta radi? Gdje ti to? Daj ti je rekla bomba da vidiš. Mano crniće. Pa tako se zove stvarno. Samo ja mogu je, samo ja da vidim. Mano crniće. Tu se vidi sutra, ej, i da pitaš mi još. Op, beži, beži. Ovo je Nero, 100%. Traži metak, hvala. Nožu bubu. Kad se spomnaš, ne nade informacije nam treba. Za minut. Ode na... No, minut je mnogo, brate. Aha. Amor. A taj skloni se od mene, čovječ. Uspio sam na njega. Što me? To. Što sad govore masteru kad igramoš online, kad... Skačemo kroz prozor, jedan skoči polovi noge, ovi ostali ne moraju, brate, skoči na njega. Evo i ustao sam, gle. Evo ja. Ajde napravi jedan korak prema napravi. Oho. Ajde čučno se, čučno i ti. Ajde nek se popre neko gore sad na mene. Ajde da dao Bog. Neko. Stani, pa mora... Dođi krvlej, čučni pored. Ponao neko pivo, lepo vreme. Dođi, dođi vamo čučni. Pored. Dođi se popremno Nera. Ajde, bi bit će nas tako. Da napravimo kulu, ajde, ajde. Neće, ajde. Ovo je challenge. Tek sad. Evo ga. Zajebano. Uzbi, nema šanse. Malo dalje krvlej. E, to je to. Dobro, dobro. Znaš kako možda da legne? Aj sad. Čekaj. Aha. Sad se digni. A ček, ne, ne, ček, ček. Ne. Ajde, ajde. Evo ga, evo ga, evo ga. Čekaj, čekaj. Sad smo se. Pomeri. Ajde, stani na mene. On se popo, bro. Pusti, Nero. Čekaj, čekaj, čekaj. Pa šta okrećiš, taj vidim tiše, ma. Čekaj. Ajde sad. Ne pomisli se, ne pomisli se. Ajde. Čekaj sad. E. Čekaj se produžimo. Neće nešto. Ma idi na noge njegove, čekaj, ne, ne, ne. Ligni, ligni. A spadneš ti. Ma ligni. Šta si zabol? Zabola mu igra, ajmo. Aj, popni se tu na mene. Zabola igra. Evo. Dobra, ajmo. Evo ga tu je, ej. Gde je, bro? Evo ga spod. Evo. Evo ga, brate, evo ga. Ajde, ajde, krećemo. Dobro. Ti ne sačekaj, oni sačekajte ja.
to. I imam neki opciju, sam trebao da ponesem FX-a. Pa ne bi pogrešio opciju. Mislim da sam trebao ponijeti blok, automatski. 7.50. Automatski blok. 18C. Ima i to, no? Pa 18C. Jesi! Osmo to je blok. Ne, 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 ćemo ovako da tabunjamo i dalje. No, no, no. Idemo bre kao razbijač. No da. Pa se zna da bude kila, piški. Da li nas prvi ubiti kod kod kod? Ja ga god kažem, neće biti ili se. Imamo gore na poziciju. To bred da ako bude usput. Ajde u tehnu. Nemoj te toliko blizu da ne drugi. Jel to metak neki prozuje? Ne, nisam. Što li se opet? Ko trči, al, stanite, nemojte trčat bok. Ih, jel se čujemo, brate? Trčite. GB. Znaš tekalo gadno, bro. Čemo gore, ajmo da sprati. Ajmo čekamo. Ajmo ćemo pupu, tek. Pustite gore ako ga vidite. E, ona vas se stavlja na Gdje ste sve pokupili, dobro? Nije, niti ništa bilo, G-Fonce sam našao. Čuvajte se. Jesi čuo nema? Je li top brand? Da. Top brand mi ostao još da vidim, brad. Jesi ga šta da ti vidim? Aaaa, lampu blinu. Da, to je dole, ja mislim. Mrtav. Idem ja desno ispred tebe. Ajde. Pazi, leđa tamo je ovaj. Ajde. Neka dvojica ostanu tu na početnim pozicijama. Ja sam u bunkeru ovom. Na livu stranu. Ajde, na levo, ajde možda. Pa budi ti tamo. Tako, dobro, da. Dobro. Otvoreno kibaju ovdje. Čekaj, nije. Nemam sad da gleda pogled. Nije, nije, nije. To izvidi. Zatvoreno, zatvoreno. Polni bombe. Ja ne. Ja nisam. Ja nisam. Jesi ti gledali? Pa ne, ja sam ih prvi strošio. Ili ima neko ključu da vekive buđe? Ima neko... i ti grijače, grijače! Gde? Bravo, bravo sada. Šta je bilo? Ne, Neras je bio. Je li tako? Šta je, me jebete, brati, ozbiljno? Jes, to je to, bravo.
Jeste, a? Brate, zajebavati ili su zezni? Vidao sam kako si ga skinuo, brate. Brate, njih dvojica su otiš tamo, kako nis čuo? Pa ne, to je porazno. Ja sam čuo da je otiš. Nisam da ne sluša, brate, baš. Ja mislim da su otiš u djesno, ovo je levo, ja. Mnogo, fuck, mnogo brate, se nedisciplinovano, se igra mnogo, daj, da ponesemo mosine i da se zajebavamo onda, ne znam. Ajke mi. Ne radi se o tome, nego... Ne radi se o tome, nego... igrajte... Kasno. Nero je prijavio poziciju, lepo vred. Ja nemam šta da im da gledam ne gore. Ne, nego niko nikog ne sluša. Ja prilazim, ne pucite. Ovo, lampa ispod nas. Ko je ovdje sa mnom? Ja sam to. Ko je pored Nera? Nenad, brad. Ništa, vadim u gir i kri tamo. Pazi, Bane, eno ga dole. Mogu da ga pogodimo odavde. Si ga ubio? Jesus. Vraćam se na poziciju. Pukao sa prvo pod u pizdu materi. I ja isto, brate, i onda mi je nestao, brate, nisam da ga vidim. Sam, znaš koliko sam izašao za malo da padnem, ja. Daj Nero taj gir, brate, i... A, ne trebam ništa, daj. Treći put da ga ubijete večeras. Sam znao da će se ovo desiti. Ja ne znam, brate, nije mi jasno. Na interchange-u ne sluša, to sam ja znao. Ne, ja znam, ovdje odigrao sam 10 partija s vama, ja znam da nemam šta gledam u tom pravcu. Tako je. Dva tamo, dva ovamo i gotovo. Ja ne znam šta imam da gledam. Pazi, Bane, Tech Light. To ti je? Gledaj me, gledaj me, ništa, ništa. Gdje moj stepen? Smiri malo, Kromli. Nije ima slušalice. Imam i ja isto. Ja sam se povlačio sam. Ja sam čuo desno onako. Pa ja ti kažem, da. Zato sam ti rekao da pogledam, kao da sam čuo nešto. Dolazim kod vas, vraćam se. Dobro. Kada izgleda da nema niko. Do sad. A, ne mora da znaš. 46 je, ta ovog 35. 46 u huje, bote. Ovo da će da budeš 3 wave-a, evo. A tačno sam znao da će da puca kada je neko igrač, ja ga pogledam gde gleda, gleda na njih. I ovo neko kibe ništa, jel? Nije bio na meru. Pa to nam posliješ da je na meru. Baci pogled desno i ovo nismo stepenicu dole. Gledam, gledam s leve i sa desno da neko ne priđe. Nema niko odavde, na sve strane koje je vidio. Onda su u Gošanu. Čuvajte se, Nenada. Doći će ovdje. Smiri. Evo. Dobro, vratim se iznad tibe. Nenade, ti ostani tamo. Kak 30 metak, za? Na M61, snajper. Aha. Lak sam imao. Možda me Jovana. Dobro. Spano se skalo minih milion, brata, dobro, to je 27-8 minuta, to tad se spone wave.
Ali zanimljivo je što se ne čuje uopšte bilo gde kakav pucan. Ništa. Mrtvo. To je dobro da kad bi imali ključ, to bi bilo odlično sad. Nije na ključ. Sami, sad sami smo zatvoriš ga ovdje. Ajde, idem dole. Idi, ovom te čuva. Ajde, čekaj, idem ja, ajde. Jesuš da te čuvam ili? Čuvaj me od razgove. Ajde. Ovo sam put provio, imam ja ključeve. I sam ulošen na željen sa ključeve. Ajde, polako dole. Gde je kila jebenje? Evo, ne znam, četvrti raid nije bio ni jedan. A što ne nade? Če ti doći da nutujemo? Ajde, ajde, evo, silazim. Dobro. Mislim, glupo da pokupim ja sve. Mo, stavi mi samo neku optiku. Hvala, uzmi. Ne optiku, nego neru da, da date vi. Nešto. Treniste, isto je. Ma ne bi ni meni trebalo da imam 60 miliona. Zatvari vrata, Nero, iza sebe uvek ovde. Oh, R. R je danes, brate. E, znaš? Mm. Na zidu. Rsas. Uzet ću ovo. Rsas. Hoćemo da idemo na onu sredinu, brat. Ajmo. Vulkan, dobro. Pazi, Bane, ovde mogu da se stvore skavovi, znaš. Mislim da nam je ona sredina malo bolja pozicija nego... Tu kila zna da naleti, znaš, iz ovog kamiona. Pa levo vam, da? Da, tu čučni. Odade, od, nećete pucao dosta dozde, ne vidite. Ili neko dva, tri tamo. Nema ništa povijest. Ćemo polako ka njima ili? Pa ajmo ka njima. Ne vidim Banja nikog jevati. Zaštekalo je gadno. A i meni. Sponovali su se. To je to. Čak i gori Banja. Četak po destake ovaj backpack je. Kao sakrivaš skal backpack, brat. Ubacio sam u selu. Aha, Nero. Ko skače to dolazi za kamion? A... ja. Ja se vraćam kod vas gore, penjem se na stepenice. Sad će da me vidite. Ispred, ne puce. Pa vidio sam te dole još, brate. Tu smo mi ovde na sredini, brate. E, nazad, nazad, dva, brate. Ja tečim. Ne znam, gde je na sredini? Tamo gde ste bili ili? Gde je umra Nero, tebe. Da, ne vidiš. Aha. Tu smo, tu uvek ovu sredinu zauzemo poziciju. Kada se rokaju da mogu sa šest strana da se rokaju. Idem ja preko puta onda, vidim. Evo me kongenerator. Ajde vam, ajde vam, šta ćemo tamo, da se podelimo? Previše o meni tiho, vrat. Ni meni nešto ne čudi. Da bit se skav flera, verovatno. A možda nema igrače, zato što smo... Pa još bolje onda. Pa nije što nam je igrača, nego ja i Bane ubismo po jednog. Ho. Ne stalo nam ništa.
Ovo pišljivo kile. Da opali metak možda dođe, ne znam. Da krijem poziciju. U nema vez. Ne strema. Moguće su ugošeni u garaži. Pa čulo bi se nešto. Gdje? Ona stao je. Ajde se čini. Šta pucaš? Nemoj, nemoj. Kamion se puća. Jel gleda neko leđeno? Ja gledam leđeno. Pravo mislim, ispred vas ako neko dođe. To je to. Pa ništa, možemo da prošetamo dole, da istrupajmo. Kako bi istrupio sada kad ne to nema? Pa bre. Imam 5 metri ću želiti. E, zemljak, gdje ti hatimo, tak nablюдaj! Ima ovaj smrt, vidi glavonje, brate, nema ga jebate. Družba se skavom, sa smrdljivom puškom uvijek. I to bude po 10 skavom. Eno, neko dolazi. Gde? Dobre. Ovako, da ga stavim, eno ga skev. Gdje ste? Gdje se lazi? Kod kamiona. Dobro, sad će dođemo. Ok. Ostane, ostane tu, nemoj ići preko. Si ga ubio? Pa jes. Da vam da upam. Skav backpack, pumparica. Ovo je možda i skav player. O, evo ga, pucnji, kreće. Gde je čest. Rekšao na 35, sad je 36. Sponovali su se, šta je gada. Ajde zapalim pljugu. Opcimo lag. Sa vaše leve. Ja sam jedno video verovao gdje ne da su skavovi ubili. Sami sebe? Skavovi su ubili kill, gledao sam fight u dadu. A dobro, možda su skav playeri. Ne, ne, skavovi, čisti skavovi. Okružili ga sačmano, vrati, jebali mi kill. Pade dole mrtve, ja uko kupio gear, meni nisu potrebno. Ovdje sam baš bilo. Op, sam meni neštekao. U torbi je. Sigurno. Aha. Ja imam ovdje ne metak od mantice, to ste... Šta sam se zaglavio? Ko je ovdje?
the fuck, brate? Voda 54, opet sam imao lag. Mhm, 54 voda, da. 61. Mora nešto se reći. Ima ne 54. Mislim da sam čuo dole, da kuda me. Ispod nas u beta shop. To može bude kill. Gledam. Smiri, smiri ti samo gore. Padnem još u kučku. Ja mogu skap. Ne. Ispod. Kod kebe, a? Si ga rešio? Ne. Može da skap let, pazi. I za kredit je otišao. Pobegao, trčao, a? To je skap layer. To je skap layer, ako je pobegao, to je skap layer. Razvijem na kusu da se ne pušem i dišem unije. Op, evo ga! Imamo dole nekoliko stepenica. Scout player, scout player. I scout player imamo nacionalno. Video nas je, video nas je. Kod stepenica je negde. Levo kod stepenica. Da, da, u tvoje desno, Mudox. Ako si ostao preko. Aha, aha. Ne, ne, tu sam pred vas se vratio. A onda levo, levo, tu oko kamiona je negde. Scout player, scout player. Gledaj tu, da idem samo odavde da pogledam. Ja sam vidio neko nacionala. Čekaj, će da go plašite, upalite me. Ne, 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 scout player je, brate. Tu negde ispod stepenica. Otku ne ponesu. Pazite leđa da nam nemoj svi sad gledamo stepenica da se pojavi negde gore. Što može se desi? A. Ja ga ne vidim. Nema ga. Ko se kreće od vas? Ja se krećem, utišu ka nacionalno. Ja sam preko puta vas. Ja sam tamo vidio kreće. Čekaj. Ja ležim pored stepenica ovde u sredini, pazite. Vidio sam da si. Doći sledeći, sigurno. Daj da se prošetimo dole, kako ćete? Otoči! Iza, iza, ja, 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 ja. Dobro. Šta ćemo, dole? Ko je na stepenicu? Ja sam, idem. Gde se, zgubili ste se sad? Ko ćeš dole? Ulazim u nacional. Se ulazim ja dole, idem. Gde se ga nalazite? Dole. Nacionalno. Ne znam šta ćemo nacionalno sad, vajte. A tu je ušao neki. On je zašao napolje, vred. Ja sam u brutalu. Nemoj da se gubimo, ponovo će neko... Čekaj, čuti. Pored mene, Nero, ne Nero, nego Nenad. Ja dolazim u nacionalno. Ja sam dole, ne živim. Dobro, dobro. Dobro. Tu smo svi.
ne pomenemo ovamo. Ajde, što se mene tiče, nije problem. Ajmo, ne pomenemo na Fernandici, pa ajmo. Zašto je kao gadno? Evo onaj skav što sam gubio. Pumparice, dobro sam rekao, torba. Opa, lapki! Gde? Ovo što sam ubio onog skava prvog. Evo. Lap kick, ključ 206. Tu je bio smrad, to je skap, skap igrač. Tu je bio, da, majmun. Tu je bio, jesu. Da, da, skap igrač. Smo gubili? Nismo, pobego je on. Jeste, pa, ovo je bio skap igrač. Što si ga ti ubio, onaj drugi? Ne znam. Što je pobego? E, sad mi je zaseklo nešto. Ali ste se mogu se detno. Če mu Gošan? Aj. A da, da im... Sa koje strane smo došli? Sad imamo kod onih vozova te verize. Nove peste. Samo polako, samo jedan iza drugog, nemoj da se raširimo pa da... Gde ćeš li tamo ljudi? Gde ćemo? Pa imamo da vidimo prvo ovaj kipa kipa pa idemo napolje. Spamo ovo, nikad... Samo prevedite nove izlaze na ovome. Gdje su ovi? Pozovi. Sam popijem vodu, 41 sam. Treba nekom voda. To imam ja tako 40. Baci meni jednu. Či ti izdržimo je, mislim, dok je... Evo ti. Gdje si? Evo torba. Evo, evo skavbe. Mogu se samo da je... Uzeo. Yes. Ajde, vodi next. Haha, lol, što je piješ iz moje torbe kao. Da, može, može, dobro, direkt. Ajmo, ajmo. Jel na pet taj top shop, kako li već, ne znam ja. Pust put, brat. Top brand. Da, brat. To ti je dole nek. Ajde, kod idemo, recite. Sve malo, sve malo, da vidim gdje izlaz. Vest. Samo treba izađemo napolje, kod je bitno gdje. Onda ćemo vidjeti gdje smo, vrat. Znači te na glavno vrata, je? A, vama idemo, vrat. Jeste. Na glavno vrata. Pazi, lampa! Ja sam vam. Aj, jebo. Či, brate, ono strašno. Počeo sam se okređen kao na rikišpilu, brate. Ne, strašno. Kad blice ti ću naš da sam ja. Ajde vam. A ćemo izađemo, bre, prazni. Jedino ne pogledam onaj, jasno što ga nismo. Op. Gore, player, stao sam. Znao sam, uzao mi poziciju. Nemojte pored kibre da prolazite, nemojte pored kibre da prolazite. Ubio sam ga. Ubio sam ga. Sigurno. Jebote, gledajte ljudi, ubio sam ga. Stajem se gore. Nije bio kila. Idem gore, trči, trči gore, trči gore. Lutam ga, stani, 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 lutam ga, stani, beži da te, čuvaj me. Evo, dole. Čuvam. Dole, brate. Ne boj se, čuvam. Ajde gore, ajde gore, ko je sa mnom, neko stane gore, da ih pokrivamo. Trči neko. Mi gore trči. Gore smo mi, gore smo mi. Skapler, to je on.
Mi smo trčili gore, brate. Scout player je ovaj dole što se gubio. A scout player, brate, evo ga što je pravo. Gde pravo? Dobro. Vidim. Na sredini, gde si ti bio... Da, vidio se. Majku da mu jebeo. Čekaj, možda nije sam. Oh, the thing. Oh, šta je ovo jebote? Je iznutro je. Jesam, dajem. Idem napred. Ćemo napolje. Čekaj, ima onda lukovi. Ko se šunje to po staklu, ko ide po staklu? Mi gore. Aj pogledajmo, ja sam tim prebegamo. Jaj, nema smo do... Scout player. O, pazi, za Rasmus je na iza toga, može da bude govno. Da, scout player je ovaj bio, sam iskreno. Pazi tu, gore. Da, sapamo ima, ako ćeš uzmi. I rasa, ovo ne znam da li. Uneći kako gode. Uvijek sluške ove, brat. O, uzmi. A? Uzmi. Nema ništa, idemo naprijed. Ajde. I ovaj je bio. Uću generik, ne, da kad smo već tu. Ma evo, idemo naprijed. Čekaj, stamina nema. Svi lazimo dole, ili idemo dole? Jovane. Čekaj, samo sekundu, idemo. Mi smo kod kibe, ispred kibe smo. Mi smo kod glavnog ulaza, vam. Dobro, ajde, ne, da uzim. Čekaj, stamina jebena, brate. Ajde, mi smo gore još uvijek. Ajde, mi smo kod manti. Ajde, blizu. Lazimo. Evo, onaj skav. Dajmo izlaz. Ti vidi ono tu. Da. Ko je na izlazu stoji, dobro? Da. A rekli smo jebi ga. Dajmo. Pa jedan skav player, dvoje je bilo na... Metkom u glavu je. Šlemo na nulu. Op, svi ima lag. Uuu, opikica. Ne, sorry. Laser. Dobro. Skav, levo. Ispred. Čekaj, nemam staminu, stani. Levo, gde levo? Ja ću da ga reći, pusti mene. Mrtav, nije. Nije. Ko puce to? Ma nemam staminu jebenu, bre, brate. Ja ću da ga... Mrtav. Nije. Drugi, skinuo sam ovo dva. Stamina, brate, ide mi ruka gore dole. Ovi znaju da dropuju lap karticu. Ja sam kod onog pokupio već jedno. Tako što sam ubio prvo. Ništa. Evo. Čekaj. Municija ako nekom treba. FMJ. Nisam ni municiju isplatio. FMJ bre, baci to. Svi metak. Kav, player, mrtvi, ladno. Stamina. Koliko sam ubedačio se ga... A nije ništa imao, brate, 10 ima. Ma nije ima ništa. Pa i onaj što si ti ubio, Jovana. Šta je on imao? Pumpe, dve pumparice, nije imao ništa. I jetu sačuvao, brate, ono... Ovaj nije imao ništa, imao je... Rig, onaj veti rig, brate, stavio ga dole u ranac.
Koliko vam je voda? 27. Da, ne, 85. 60. Zbog toga cepi sok, kurosu na vreme i kad ti ne treba, brat. Kad budeš na 50 cepi i miran si. Pa da, pošto sam ja. Čim naiđeš, odmah ga popiš. Imam sok, evo. Sad ću da ga popijem ovako zbog... Ne, no, cepi ga napred. Evo ga, metabolizam level 3, brat. Samo što sam popio sok. I da se shilim još jedno. To. Punim health skill, bro. Služimo! A, pogodi mi neko. Ej. Zajebno. Aj. Aj. Kaže, aj. Aj. What done? Лизада, костёлы нахрен, лизай! Четыре скала. Я одного, оно, одного. Tri metka sam opalio i to je to. Sad ću da vidim što se... AKMS je nosio ovaj kurton. Što nas je pucao? Yes, analyzer, figurina, to je to, bret. Ja ništa, našo GFO. Ništa, ja neko smeći isto. Ništa, strašno. A jedno lapki, ono. E, pa dobro, je bi ga, 150.000. Ovo se tada je prodajeno, rate, otko znam. Koje municije nosi ove meni? PS. I ja da ne mogu da nađem još jednu srećicu, jeve srećicu. Treba bi na vuc da stavim još da markiram onu sobu. Treba mi još dva G-fona. Još dva G-fona? Da. A šta je ovo? Treba da pokupim i... Treba pokupim aj... Board onaj, brate. Circuit board, o? Da. Šta je to? A, one male, jel? Matične, da. To imaš na interchange-u koliko hoćeš. Pa jebi ga, to vidiš. Treba to da pokupim i što treba još? Da, da sam to završio, jasno. Ajde, tri baterije, brate. Brzog. Brzog skeva. Ajde, brzog. Hoćeš nero brzog skeva? Ništa, stvari, pičite, vidim, ja se kupam, brate, kasno već. Gde ćeš, brate? 11 sati mi se kupim, brate. Ništa, ajde da zaparam onda. Odigri sa banetom, brate. Pa ja trebam to da radim isto, znaš. Idem se kupim, brate, kasno. Ništa, ljudi, ajde, ja ću sutra da budem toliko i 11 preko dana, pa... Pa, ako dođem, dođem. Ako ne odem nešto šljaka. Baš mi se spava, nešto kod da se prehladim. Gde si ti, Nero? Nero? Igre Kastos. Ništa, ljudi, ajde, čujemo sutra.
Ajde, ajde. Ajde, mali. Je li igrao skala toga ili ne? Ajde, ako ćete jednog brzinskog. A gde su ova dvojica? Gde, koji mogu? Pa ne znam, svi odeš. Ja sam tu. Pa što on ajde, je... ajde, požuri onda ako ćete, ajde. Pošto je ajde. Kasno, trebam ja da bacim. Ajde. Na, samo reći mapu. Znači interchange opet ili? Ajde, kad smo. Ajde. Vreme. 18.23. Nek zove ko se. Ajde, vičiti. Pošto nas imaš u sebi. Ajde, ajde, možemo, ja na jedan europski. Nije se Nero mjuto. What the fuck? E. Aha, ko je to pored? Ja se nisam spavno. Možda i jesam, ne znam. Ne, no nije isto, a? Evo me. Dobro, da ubijem onda ovak. Ja se spavno. Vrtim se u krug. Krug? Ne moj krug. A mislim na tvoje mjesto. Gde si ti? Ja sam u Gošanu. Ja sam isto. Da li dobijem ovog skava ili... Sad čekaj, ako ne mrda nemoj, možda je on tako je, tako smo ga ubili ovaj. Jel se ne mrda skav? Skav je bre, bot. Evo smo ispod onih stepenice da smo skinuli malo pre onog skavera. Au, ja sam skroz na drugoj strani, Gošana, ajde. Evo, sad izlazim na otvoreno, tu Goshan store, gde ulaziš ono prema Kibi. Ja sam na drugoj strani, skroz. Ne. Slušaj. Čujem, ti pucaš. Aha. Ko je to sad opalio? Evo me iza tebe. Ja, to si ti. Aha. Skroz tamo desno sam bio, da. Dobro, evo ga skav desno, ne znam da ga pikamo ili... Gde? Ne, tu je negde pobegao, bre. Gde mi pobeže ono džukela, bre. Zbrisao negde, ne veze, pusti ga. Ajde. Ćemo gore? Ajmo. Imaš mosina. Ubi to da ispane dobro. Gde si? Ne rade. Nisi se spavnuo još. Prvo sam ugasen se. Evo.
treba bolje da smo čuvali ulaz tamo, šta misliš? Pa evo ja sam tamo, ono, da se kampujemo. Može. Da nam ne, da kontam neko da će uđe ulaz, koji bolje, minut? Bolje, bolje. A u 31. brat, tu je neko već ušao davno. Pa zatvore neki, ba znaš, čini mi se. A, ko je to dole? Ne znam. Pucaj. Jebi ga, kasno. Kod kibe? Ne, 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 vamo, dole. Kod mene, kod kamiona. Ode levo. Jel ja sam s tvoje desne strane. Znam ja gde si ti, znam ja gde si ti. Rekao da nije nenadložno. Ti trčiš. Jel ti trčiš, brate? Da, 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 da. Da, da, da. Ja, ja levo od kamiona tamo. Jebe. Kav je bio, brate. Vidim ga. Ja vam samo vidim noge. Neće da padne, brate. Ko te puca, beži? Sad ću ga skinem. Povuci se malo, povuci se da izađe, da mogu ja da ga gađem. Kod kamiona je tamo. A da, brate, ne vidim mu samo noge. Sad ga ne vidim uopšte. Čekaj, sad se ono siđen. Budi to. Mora da zamenim ovaj kalaš, mnogo je. Ma to, ko je to onaj mali? Bebi je kalaš, on je najgori vrat. Ja učujem pucanje oko mene. To nismo mi. Tu je. Kino sam ga. Ja sam gole u... Mi smo ista pozicija koji malo pre. To je tačno ovaj što sam htio da ga skine. Ja, ja sam gošao, gde ste vi? Ideš vamo bre, gde smo bili malo pre. Gde si ubio Neru, tu smo. Čujem pucanje tu. Pa sad je... Sad, sad sam ja skinuo. Čuj, on je tu dole, da znaš. On je tu dole. I ja ne znam, nisam čuo. Nemoj da pucaš. Uuu, lap kastisane, seri. Ta, brate. Odlično. Jesi ti ti otpuno to? Ja sam. To si ti? Ja sam, ja sam. Zaman da te... Ne, ne, nemoj, nemoj. Vraćam se gore. Šta predlažete? Jebi ga, nemam pojem. Nema ovoga kila, ja? Ajmo da lutamo prodavnice da vidimo. Techno pa Tech Light pa Techno. Ajmo. Imamo Techno Light, Techno, Rasmus. I begamo napolje. Op, lampa ili? Nije ovako svjetlo. Kako menjam poziciju, tako svjetlo, no kao da ok... Dije... koliki lag. Lampa. Ako naletite svećica i G-Fona 2 i onaj male, one grafički. Lupa stvara da nađem u raidu. To je najviše golo što su basili. Jedno ga metra tamo. Ime na prvani šta je u nemetri. O, šta je u nemetri? Ne.
Idemo u Mebeli. Ma da, ali mi smo ušli u ko minutu? Pa. O, torba. Hunter može, brat. O, paka može, nemam nikakav armor, bolje stavim paku nego nikakav. Splint može. Uđemo i black. Da li su mu ovi metkovi za Mosina, vrat? Za Mosina? Koji ima Mosina? No, ovaj. Koji? Pa ovaj player. A nije, to je neko bacio tu. To je neko bacio, vrat. Možda je neko bacio, što kadaš. Nije, ali vidim da je pumparica. Ima municija za pumparicu, a... Či gdje ima pomako ovamo sada? Ču pogledam samo ovamo izlaz. U jasnu smjenu sam da... Gde ćemo? Ajmo da vidimo tu špar pravnice. Nema ono u ovoj pravnici. Rasmusen, nema ništa. Ko otrčao ovam? Ja sam u Rasmus. Mi širimo još u game, ni to je to. Ko je ono ispred? Nem pojma, ubije neki. Ko luta to? Ja lutam. Ne, ne luta. Ja sam mislio ti ostao da ležiš tamo, Jovan. Nisam, bre. Pazi ovde nešto mi sam ljio. Kiba otvorena. Pa malo pre nije bila, brate. Bila je. A? Bila je. Da im ove kutije možda nije pokupio. Ma de nije još išao sve, bret. Onaj ko uđe u kibu ne ostavlja ništa. I ne vidim gajman. Idemo napad. Hade, ne. Ima u mantis isto neki mrtvi. Kad sam to pro tebe? Pištolj, kaciga. Mantisu se... Morfin. Tu je morfin, koliko je 12.000. Dobro. Ništa, ovaj bajan je ostavio. Ovo je kao usisivač. Kao usisivač, vrat. Zaštekam... Pijel ga je pročešljen, konj. Sve je učistio. Nož, mršu pičku. Ništa mi ostavio. Ništa ima napolje, odrađeno je sve vrat. Ništa, idemo. Izlazim iz nacionalna. O, meni su oba dva izlaza otvorena. Pa brže nam je... Kad si skrijem, brže nam je not vest. Pa da, na vesti idemo, vrate. Ja ka glavnom ulazu trčim. Ko je to ispred na ulazu? Ja sam. Brate, mili. Pa rekao sam. Jesi ga čuo ti, Jovane? Mislim, izlazim. Pa, ne, nisam. Rekao da je izašao.
Ja izlazim sad. Mi smo napolje. Na parkingu, vidjet ćeš nas pravo. Kod šatora smo. Mm-hmm. Da, da, iza vas. Tu sam. A ovaj kret ne lutujete, ali da je? Ne znam, a ja vas. Pa ispada mi Night Force i Laser tu malo pre. Da, to sam. Ne... Ti se ne zamajavaju. Nekad je tako otvaljeno. Jebote, ali moguće smo vidjeli jednog skava na cijeloj mapi. A kasna minutaža. Jebe, kod mene je 20. Pa kasna, da. E sad... bi ja...
Хороший вы, блядь, человек.
show them we are better. Let's show them we are better. Let's show them we are better. We're staying in Paris. At the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. I'm in love with your body.